Debra, Debra, hi Debra. Ćao drugari, avankari šnel. Šta radite ljudi, svecna slava, sveti Nikola, brate. Trenutno spremamo. Idemo Slavku. Kasnimo u crkvu jedno 10 minuta u najavi. Nešto još isto se zgaje, bro, strašno. Ali... Nosim bele majice jer mi se ucrtavaju grudi, glava. Moguće ovo? Moguće ovo? Glava. Je moguće da je ovo kasnije? Aj, Uroš, i te, bravo, ono. Šta se ti sisalo, bre? Ja. Da ste videli ove sisuklece. Da ste samo videli ovo. Večera sam obučen... Danas sam obučen u bijelo. Zato što ovu duksericu sam kupio negde prošle godine, mislim. Šalim se. Zato sam je kupio pre Tajlanda. Nikada nisam obukao, zato što sam bio debeo. A sad, čuči... Da bi se one tike pate. Čemu vam pokažem patike moje? Kako su moćne. Grofe, ajmo na rakiju. Ajde, familče. Na jednu rakicu, be. Da popim jednu rakiju. Za zdravlje, za sve ljude koji me prate. I za sve ljude koji slave slavu Svetoga Nikolu. Ne znam zašto sam ovako rano ustao, ali verovatno adrenalin, pošto ove godine ja slavim slavu. E, ovako, da održim jednu malu zdravicu, da smo živi i zdravi, da nas čuva Bog, da je u svakom domu toplo, da u svakom domu svi mogu nešto i da pojedu i da popiju. I da ne bude niko sam na današnji dan. Ja to stvarno svima želim. Jer ovo je jedan od najvećih svetaca i najpopularnija slava. Zapravo, Sveti Nikola. Ja sam googlao zadnje 2 dana. Sveti Nikola je bukvalno 35% stanovništva Srbije ili ti Beograda, što je već bilo, slavi Svetog Nikolu. A sve ostalo su negde oko 46 svetaca, ovih ostalih 65%. Tako da, on je bio ozbiljnik. Ozbiljnik. Nije hteo da sisa petkom, zato što se petkom posti. I onda nije hteo mleko, kao beba. Zamisliti to. To sam slušao, to sam čitao, brate, malo sam slušao. Jer nije u redu da, eto, tako. Što najbitnije, volao je more. Ja mnogo volim more, ja sam ribu u horoskopu i onda nekako mi oni te ljude spašavao, razumeš? Poseidon, na primjer, nije. Poseidon je znao i da uništi nešto. Dok je Sveti Nikola stalno spašavao ljude, razumeš? Tako da želim vam svima slogu u kući, da ste živi i zdravi, vi i vaša porodica, vaša familija, da se držite zajedno ova teška vremena. Mora ovo da prođe kad tad, pa makar ta bila i vakcina. Što se mene tiče, samo nek prođe. Nek nas prate, boli nas kura za čipove. Šta pa radimo? Ja, generalno, što se mene tiče, nije to bitno. Hoću da vam kažem da je danas jedan meni jako lep dan. Krivo mi je što, iskreno, neću ga provesti ni sa majkom, ni sa ocem, a ni sa devojkom koju volim, iskreno vam kažem, ali će to biti ljudi koje volim. Jedino što mi je drago je što ću ga proslaviti u svom stanu, što mi je jako bitno, jer mama i ja smo uvijek, kako se zove, nismo nikad uzeli slavu zato što nikad nismo imali svoj dom, kao svoj. Sada kada je bukvalno u ovom trenutku, kad kažem nemam nikog, nisam bukvalno tako mislio, ali sad kad, eto vidiš, mama nije tu, ćale u Grabovcu, on slavi svoju, mislim, istu slavu, samo što on slavi kući.
Uglavnom, fale mi nekoliko osoba, ali život ide dalje, ja sam možda malo i mamina maza, ali uglavnom, da smo živi, zdravi, da nas čuva Bog, činite dobro i ne očekujte da vam se dobro vrati, samo ga činite, od srca. Volim vas, brat Gasto, srećna slava svima koji slave. Ah. Ajde, i to. Jel idemo? Ajde.